Gest niškog taksiste Mladena Ganića oduševio je sve. Ovaj mladi i pošteni čovjek upravo je objavio kako traga za vlasnikom torbice, koja je zaboravljena u njegovom autu i puna je para. Neko je u taksiju izgubio torbicu, ja sam vozač, torbica je puna, nema nikakav dokument. Ako neko prepozna, neka se javi da kaže šta još ima u torbici pored para i vratit ću vlasniku. Prvi taksi napisao u Facebook grupi Izgubljeno nađeno Niš. Ljudi su odmah počeli da pišu svoje iskustva i pohvalili poštenog vozača. Svaka čast. Moja ćerka je pre par godina zaboravila novčanik, jurili smo taksistu do Prokuplja, nije hteo da se vrati. Drago mi je da ima još poštenih ljudi, samo je jedan od komentara.